Prvo, znaš što? U njega je ruka je vaša. Vidi ovako, recimo da nije. Recimo da nije. Joj, ko da ga ne znam ja sad da sam miješao. Je, da, nemoj. Doći da zavljaju. Pomjetli u ruku. Najveći moment među nama. Ja mislim da je nikad nije dobro. Ne smijem govoriti, znaš što? Nije mi da je dvosta. Ali ako je moro ima sluša. Dobar, moramo da ne da... Dobro si ti. Dobar sam, zadovoljan kad sam god Mam ja trungu. Ali kad je svoj Šta sam ja to radi? Ja imam. Ne znam, pa ne sad. Sad umri, sad ima. Allah sam. Struju nisu, kad sam da ima ti. Nema sad. Evo ništa ti rekao. Što ima goš? Selam. Dobro. Izvini što li je ovo zapravo. Tako je. Šta ti radiš? Ma ništa. Samo nešto postalo rodi. Ide sa 3, 8. رداء لله الفاتحة. Thank you.
primač ovako vama. Ako primač nemo, ajde, uzmite dole, jesi. Vrlo noga. Ide prvo malo noge. Jesi, malo prije sam spusti, pa ćemo mi kasnije to još da popraviti. Možeš malo povući nazad. Što? Ovdje nazad, jesi. Pa mam je to, sad će ili grumi, ide ovako, još, vidi ovako, gdje je u tebi sad tvoja lijeva noga. Lijeva noga, pođi malo, prispojiti na meni, odbaci tako više. To, tako. Tamo, to je. Eno ovdje ima onaj malo, on je još bolji. Ajde. Tako. Tu gdje si isto sad, tu, 7, 2, gore, ti vidiš šta više. Jesi, tamo nazad, tamo nazad. Ovaj čizak, nema veze. Nemoj, tamo si izlazi, tamo. Ajde onda, se mi moji ići. Ništa. Nek izađe tamo. Idi. Treboj. Dajte, ide kroz glavi. Ne, tako, nije tako. Ona se pomiri, on izađe tako. Tako ide tu. Vidi ovako. Još malo ovamo treba ovo napraviti. Mora. Sam bađe prema što tebe nema nigde. Sad ćete ti ovdje da ja malo skinim, jer ti tako rukom ako. Tako. Možda da ga okrenu. Dobro, hajde. Tu nam ide ovako. Otvoreš od da ja nakusam malo s ovim. Može? Ili ne treba? Sekundu, sačekaj. Tamo mi ovako. Se ne okrenu. Vidim se da se ova ne okrenu. Se mi je previše. Sačekaj ovdje. Ovako. Neće sad. Sad neće. Sad ću da nasloni koljenom vamo na ovaj dio. Tako.
Dobro da se. Srce puca, dobro. On kuka dobro. I gore, do Širbaka gore. Žešće također živilo, pola nebilo. Ja dok izišao gore, tresio se. A kako znamo to ne bude? Nije korona. Bilo majka, bilo čuda. Sutra je bilo to da bude, gdje si je rekao? Ja kad sam god rekao sam sutra je živo, ovo je to je zanadnije. الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا